Danica Miljana se sprema da ostavi svog novog dečka. Miljana Kulić je govorila Mikiju Đuričiću kako ne voli da je neko previše dobar prema njoj jer je navikla da neko bude loš. Nemoj da ga diraš, vidiš kako je dobar. Ti okom, on skokom. Još nisam čuo da je nešto odbio. Dobar je, rekao je Miki. Ja volim da pršti, ja volim eksploziju, rekla je Miljana. Džabe ako ne pršti. Svađa, 2-3 dana. Miki, dosadan mi je. Dosadno mi je kada je neko dobar ovoliko, ja sam navikla da me u mozak, rekla je Miljana. Izdrži sada i top, dodao je Janjuš. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.